Dame i gospodo narodni poslanici, pravi narodni poslanici bi trebali da znaju da replika ide posle povrede Poslovnika, ali Bože moj, naučiće. Reklamiram član 107, povreda dostojanstva. Naime, dame i gospodo narodni poslanici, svi se sećate da sam pre godinu i po dana uz zlurade osmehe ovih preko puta postavio pitanje da li je tačno da je Vuk Jeremić, koga ja zovem kao Vuk potomak, dobio dve kineske firme, 4 miliona evra na svoju preduzetničku radnju i na svoju nevladinu organizaciju. Takođe sam pitao da li je dobio od katarske ambasade, čini mi se, 500.000 evra. Ovi su se smeškali. Ja nisam bio len. Ja sam išao u Ministarstvo finansija i tražio da se zamolnicama i kod drugih organa to istraži. Ovdje imam dokument. Vuk Jeremić, koga ja zovem Vuk potomak, je tražio od ove skupštine, jer je do 2014. bio i narodni poslanik. Bilo mu malo da bude predsednik Skupštine Ujedinjenih nacija, već je zadržao i mesto narodnog poslanika. Tražio je saglasnost da bude konsultant u omraženim, to oni preko te firme ne vole, firma se zove China Energy Fund Committee. Dakle, tražio je i dobio saglasnost i od odbora za administrativna pitanja, to zna kolega Martinović, i Agencija za borbu protiv korupcije. Međutim, novac kad je dobio, dobio drugih firmi koji se zovu Full Source, to je valjda potpuni izvor, i State Energy. Novac je dobio sasvim drugih firmi, što je dodatni razlog za sumnju delatnosti Vuka Jeremića, koji je bio, nažalost, i ministar spoljnih poslova. Takođe je povređeno dostojanstvo, zato što je on, videvši te energetske firme, počeo da se ponaša kao šejk. Pa jedno noćenje bilo 1200 evra, pa je džeparac bio 25.000 evra, završava. Pa je potrošio 3,5 miliona evra za putovanja. E, to je taj čuveni naftni izvor. Hvala poslaniče.